postoje utakmice možda jednom u sto koje se igraju ovako kako su vaši futboleri večeras odigrali. Prava je šteta, ljudi su počeli se vraćaju, hala je bila lepo popunjena. Tako je, očigledno loše smo pripremili utakmicu, loše smo ušli u utakmicu, imali smo nekako, olako smo skvadili protivnika, poveli smo dva puta, ali očigledno nismo došli danas na utakmicu. Nemam, jednostavno preuzimam potpuno odgovornost. Taktički su oni igrali bolje od vas. Oni su vas čekali, vi ste pravili greške i davali vam na kontrogolove. Pa tako je. Znači, opet, loše smo ušli u utakmicu, olako smo shvatili protivnika i to nam se obilo o glavu. Znači, idemo dalje. Ovo je bilo na neki način prekretnica. Da li smo za gornji deo tabele ili za donji, sad moramo grčevito da se borimo za opstanak. Jednom reči, večeras vam ništa nije išlo. Tako je, ništa, protivniku su maltene izlazili su pred golmanom 6-7 puta i sve su realizovali. I ovo igrač golman može da ponekad bude... Bilo je večeras kobno po nas. Tako je, da.